Stigosmo u Zeleni grad, u prelepi Sombor. To je jedna bajkica koja se nama ostvarila. Somborska cigaja, simbol ovog kraja. Na neki način pomažemo svim ženama koje su ostale bez posla. Nas tri smo zajedno išli na obuku tkanja. Od čega se pravi ova ovčica? Prije su muški nosili klompe, a žene su nosile šule. Nama ideja je da stvarno ovaj naš Ravangrad učinimo takvim gradom koji će privući ljude i da žive i da rade i da doprinesu.